I ćao svima, sa ovom XPP, kao što vidite danas igramo Skywars na Mineplexu. Znači ovu igru obožavam. Zašto mi ako laga ne znam. Ali dobro. Imamo sve, sad idemo napadati. Aha. Ti si htio na mene, a? Pa ne more. Ne more ba. Ne more. Čekaš ti mene dođe oko tebe, a? E pa evo ti ovo. Dakle nema kod objekti ili ništa. Kad biste pitao. Jep. Ne bi čak meni ne uvrijeđam se, samo malo misli mikrofon. Aha. Šta biste vi, gospodine? Aha. Nice. Stigla da dođe s leđa, je tako? Nope. To je baš nice. A mogu s jednog lika da mi da makar odejalo nekom. Nego valjda pokušava meni da dođe. Pa kad će mi doći ovdje, opa. Haj. Ali da meni nešto pokušava. Pa da možda nećemo pališ možda, ha? Pa ne more. Pa sam ja baba. Cheater, hehehe. Fuck, ubili smo cheatera. Oh my god. Cheater. Ovo mi treba. Je velik napravio bridge? Nije. Dobro, imam sekiru. Polako se bridžama tamo. Ispikavamo strele. Fuck, to. To je taj rad. Opa. Zašto velik mene ne pusti nego ubijem? Znači... Fuck. Nice. Opa. Hoćeš. Znači mu bude malo da se healamo. Pa ne krećemo dalje. Opet cheateri, znači ja ne mogu da verujem šta rade ovi cheateri. Ali nema veze, idemo na sljedeću partiju. I ljudi, krenuli smo. Evo od neki youtuber, neki Musa. Ne znam koji je, ali nebitno. Wow. Ko to zalagao se server ili mi? Ne znam. Lag. Kome zabolo? Server? Niko. Idem hub. Da je nešto do Mineplexa. Nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. I vi ste vidjeli do sljedeće epizode. Ćao!